Uroš Petrović sa nama, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, jako mi je lepo ovde kod vas, tako da mi je prosto žao što već danas moram da krenem dalje. Evo, vi ste sinoć imali priliku da razgovarate sa mališanima koji su se okupili, iako je bila utakmica, jeli, u toku, ipak to nije omelo sve one zainteresovane za književnost i za vaš rad, da dođu, da čuju, da vas pitaju nešto, pa da čujemo kakvi su utisci vaši. Pa da, eto, to ste lepo počeli. Onako, razmišljao sam, pošto, ajde, je ovaj, ipak taj važan meč bio, ipak bila je puna pjaca od kina, bilo je jako, jako lepo. Ja radim ono što inače radim, ne držim klasične književne susrete, da bi ja čitao odlomke ili nešto slično, postavljao sam priče za rešavanje, bilo je puno interakcije. Eto, mogu da kažem da su deca, pa i odrasli s Kotora, rešili sve zagonetne priče koje sam im postavio, osim jednog zagonetnog predmeta. I kada sam uveče posle književnog susreta šetao po gradu, stalno su me zaustavljali, reci ste nam, nećemo moći da spavamo. Ali ja ono, što radim inače i knjigama i TV emisijama i igrama koje sam napravio, teram ljude da razmišljaju. I to je ovaj, u stvari, i cilj. A evo pa, je li onda negdje, eto, možemo, shvatili smo da ste, da se i tekako čitaju vaše knjige, ali negdje se djeci zamira da dovoljno ne čitaju, da posebno lektire, da ne govorimo o lektirama. Čitaju li mladi i djeca dovoljno? Pa ja kažem, nisam prava osoba da pričam o nečitanju. Jako stalno pričamo o važnosti čitanja. To bi trebalo i roditelji da znaju. Naime, danas se dobro zna, pravljena su istraživanja vrlo pouzdana, čak u tri zemlje evropske, sa istim rezultatima. Deca koja čitaju ili koji se čita kad su mala, imaju za 30% veća postignuća u školovanju, životu, uključujući i primanje jednog dana. Dakle, ogromna razlika se pravi već kad neko ima 6, 7 ili 8 godina. To moramo da shvatimo. To je i logično, ne treba ni istraživanje da to dokaže. Ko čita, imaće bogatiji rečnik, bit će veštiji sa rečima i čime god se bavi, to je velika prednost u životu. Kada se ona propušta ili dobija sa 6, 7, 8 godina, najvažniji period u svačijem životu. A koja vam je, evo vidim ovdje neke od naslova koje ste donijeli da svi mi vidimo i da pročitamo, ali evo recite nam, koja vam je možda najdraža, možda nije baš zahvalno pitanje, ali koja knjiga vam je posebno interesantna i kad joj se vraćate uvijek imate neke posebne emocije? Pa ja nemam problem sa tim da izaberem jedno, to je prva knjiga koju sam ikad napisao, Aven i Azopas u zemlji Vauka. To je prva epska fantastika na, ajde kažemo, našem jeziku. To je bila moja ulaznica za svet književnosti i eto danas kad je gledam, napisao sam je nenamerno, seo i napisao roman od 300 strana. Kasnije ovo što je usledilo je posljedica te knjige. Danas su mi knjige, već kažem, i u Češkoj, Italiji, Mađarskoj, Grčkoj, Sloveniji, još nekim zemljama, ali da nije bilo te knjige Aven, ne bi bilo ni ovoga ostalog. Ali to je važna poruka i za decu kod radim s njima. Prvi korak je jako bitan. A što vas to inspiriše na stvaranje? Inspiriše me sve. Evo, recimo, boravak ovde u Kotoru, smešte sam u jednom jako lepom hotelu u starom gradu, pored crkve Svete Klare, vrlo inspirativno. Ko zna gde će to da izravni? Naime, recimo u romanu Deca bez tragedije, koji je dobio nagradu knjiga godine u Srbiji, jedan deo knjige je inspirisan boravkom baš na Crnogorskom primorju. Tako da, ko zna gde će kao Kotor da izravni iz toga. Pa, možda vam i ovaj boravak bude upravo inspiracija za naravno, neko narodno djelo. Naravno, pa svi likovi, ma koliko pisac pisao o svemiru ili bilo čemu, uvek su ti likovi neki malo skriveni ljudi koji je upoznao i tako. A ja radim sa decom, a nema inspirativnije uopšte energije nego onu koju dobijate od dece. Evo, ovdje imamo, ima dosta romana u zagonetkama. Zbog čega baš ste se odlučili na taj korak? Ne znam, ja kad sam bio mali, jako sam volao, zakačio sam taj period kada smo sedali pored vatre, onako za letnjih večeri rješavali zagonetne priče i onda sam se zaljubio u njih. I onda sam napisao prva dva nastavka zagonetnih priča, želeći da postoji knjiga kakvu bih ja voleo da postoji. Ispostavilo se da tu fascinaciju dele i ostali i eto, deca obožavaju te priče za rešavanje, na kraju su rešenja koje ne bi trebalo da se gledaju. Jedva čekam, recimo, već sutra ću na dormitoru boraviti sa decom iz Crne Gore i onda ćemo pored vatre pričati priče za rešavanje. A evo vidimo da svaka vaša knjiga ima i tekako bogate ilustracije, je li negdje i to način da se djeci približi knjiga i da se oni okrenu u čitanju knjiga? Naravno, to ih i učim. Dakle, ja radim puno sa decom i učim ih kad nešto radiš, ma trudi se da budeš najbolji na svetu. Također, recimo, društvene igre koje sam napravio, dakle, stone igre koje ukupljaju porodicu, igre za razmišljanje, ja mislim da su ovi ljudi koji su
proizvodili igru, od mene imali velikih problema, ali su bili jako ponosni kada se sve završilo. Pitali su me, recimo, evo samo jedan primjer, hoćeš li da uzmemo karton, onaj tanki kao za domaće igre, ili ćeš onaj debeli kao što su američke? Rekao sam, neću ni jedno ni drugo, hoću duplo deblji, duplo bolji nego što su američke. I mislim da tako treba raditi. Tako sam radio i sa knjigama, to su sve vrhunski ilustratori, recimo novu knjigu Priča o Youngu ilustrovao je Aleksa Gajić, koji je napravio jedini naš dugometražni film, koji radi uglavnom za Amerikance i Francuze. Mislim da ta knjiga ostaje nešto kao tvoja lična karta i da sve što možeš da uradiš, uradiš pre nego što ona izađe. Eto, rekli ste da je negdje jako važno da od malena čitamo djeci. Ali šta da im čitamo? To je nešto, čini mi se, što je još važnije. Jeste, ali nikad nije bio veći izbor. Dakle, opravdanja nema. Ja sve razumem. Danas su brza vremena. Dođu roditelji kući i lakše je, recimo, da mu da tablet nego da mu čita bajku. Ali imamo li prava sa 7 ili 8 godina da im oduzmemo trećinu šansi? Nemamo nikako. Mi danas imamo u čitavom regionu, u gradovima, situaciju da 80% djece ima poremećaj govora i niko ništa. A to je poziv za uzbunu. Dakle, to nema smislenijeg posla nego baviti se djecom. I kažem, gledam zajedno sa doktorom Rankom Rajovićem, napravili smo program NTC sistem učenja koji baš se trudi da roditeljima, učiteljima, vaspitačima pomogne, dakle, da naprave svoje djeci okruženje koje će sprečiti da imaju te probleme koje, nažalost, u čitavom regionu danas imaju u velikoj meri. Borimo se, pa eto. A jeste li negdje i vi upravo kao mali željeli da čitate ovakve knjige kakve vi sada pišete, pa vas je to negdje i podstaklo da pišete? I otkud vi uopšte u književnosti i posebno u književnosti za djecu? Pa, bukvalno sve što mi znamo, sve što radimo dobro, sve u čemu smo, ajde da kažemo, bolji od drugih, sve su klice nastale u djetinjstvu. Naravno da sam čitao, kako bih mogao da postanem pisac. Recimo, sada kad vratim film, imao sam sreću da rastam u malom gradu, dakle tih prvih 7-8 godina najvažnijih u svačijem životu, te sve u čemu sam dobar, tu su se začele klice. Dakle, volim lepo da crtam, puno fotografišem, volim da pišem i kada se setim, zaista sam zahvalan i roditeljima i svima koji su bili oko mene što su mi dali tu dozu slobode, nisu me prezaštitili, tako da kad pišem avanturu, tačno znam o čemu pišem. Znam kako boli koleno kada se udari o kamen, znam kako, koliko je hladna voda u reci ili potoku tokom jeseni ili zime, a ta iskustva su dragocena za čitav život. A koja bi evo bila vaša preporuka? Šta to mališani da čitaju, a i njihovi roditelji tokom ljeta? Pa, zaista, kažem, izbor nikad nije bio veći. Ja uvek volim da preporučim Ljubivoja Ršumovića. Između ostalog, zato što, eto, kakvu sam ja senzaciju dobio zahvaljujući tome što sam čitao i što sam postao pisac. Kad sam bio mali, Čika Ršum je dolazio u našu školu i ja sam bio jako ponosan što sam ga uopšte video. Danas smo drugari, putujemo zajedno često i mislim da je ostao svež i da je ono i što danas piše jako dragoceno i za čitavu porodicu. Knjige za decu su praktično i knjige za odrasle, samo kažem što ih je malko teže pisati, jer deca su zahtevnija publika. A hoćemo li onda da izdvojimo i neki naslov, evo čisto kao preporuku, neke od vaših knjiga? Pa, ajde da preporučim Ršumovu, da moje knjige, ajde tu su, pa lako će se naći u bibliotekama i sve. Recimo, preporučio bih svima Vidovite priče. Dakle, jedna sjajna, poučna knjiga u kojoj će uživati i deca i roditelji. Šta nam to novo spremate? Sljedeće što će izaći jeste također roman u zagonetkama. Dakle, samo što niko nije od ovih starijih junaka iz zagonetnih priča ili ova devojčica Marta, već će glavni, evo to ću vam otkriti, glavni junaci bit će blizanci. Zašto? Pa evo, Martu više malo čitaju devojčice, zagonetne priče malo više dečaci i onda sam rešio da u sljedećem serijalu glavni junaci budu blizanci, brat i sestra, pa onda nema greške. Nema greška, onda će i djevojčici i dječaci podjednako dosta čitati. Eto, hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za naš jutarnji program i eto, nadamo se da će i ovo iskustvo biti itekako inspirativno za vas i za vaše naredno stvaranje. Sigurno, evo, možda već u sljedećoj, dakle, knjigi koji izađe posle ove koju sam najavio, Kotor, Izroni, na kraju nalazimo se u jednom od najlepših gradova koje sam ikad video, a puno sam putovao. Imate li možda i neku poruku za naše male gledaoce? Pa naravno. Dakle, sve što vam se dogodi u ovom čarobnom komadu života, dakle u detinjstvu, jednog dana može da se pretvori u nešto veliko i lepo kao što je vatromet, zato nemoj da se
nemojte se štediti, nemojte se bojati razbijenih kolena, da doznalost i istraživanje. A to je možda malo više poruka za roditelje, deca već to znaju. Hvala vam, eto, sigurno će vas poslušati i oni najmlađi i oni nešto stariji. Hvala još jednom. Hvala vama.